Koliko ima kadrovske snage i koliko ima mehanizme sindikat da se izbori za prava radnika u ovakvoj situaciji kakva je sad, odnosno u ovakvoj utakmici na terenu Srbije? Ono što je sindikat Srbije sačuvao, to su kadrovi. U sindikatu Srbije ima izuzetno jaka pravna služba. Ta pravna služba ima negde oko 46 pravnika. U samom veću Saveza sindikata Srbije radi 6 pravnika koji pružaju pomoć širom Srbije svim sindikatima. To su ljudi koji su uže verzirani za procese privatizacija, pomažu u pripravljanju ugovora, radnopravni sporovi i stambeni sporovi. Njihov doprinos je nemerljiv, počev od bivšeg direktora pokojnog Šećeragića koji je pisao i zakone i bio je uvaženi pravnik u ovoj zemlji. Njegovi naslednici to isto fenomenalno dobro rade. Sindikat, lično mislim da sindikat je dole, kad se spusti u firme, dosta razbijen, kadrovski je osiromašen, zahvaljujući baš privatizaciji, progonu sindikalnih kadrova, potkupljivanju sindikalnih kadrova, stvaranju nemogućnosti za rad sindikalnih organizacija. Ja sam do skora bio sindikalac na Kopovniku u Geneksu, tako da sam sve to iskusio i na svojoj koži, tako da to je jedan primer samo mali u odnosu na, a stanje je celoj Srbiji isto. Znači, imamo mogućnosti, imamo snage, imamo kadrova na nekom nivou republičkom, međutim, i u većim gradovima, međutim, na lokalu i u firmama je to pogubno. Rekli ste koliko ima pravnika u Savezu samostalnih sindikata Srbije, a koliko su oni u mogućnosti, imajući u vidu kakve su zakonski osnovi, koliko oni mogu da pomažu radništvu u Srbiji? Pa da vam kažem nešto, do sad je to išlo i mogli su da zastupaju radnike. Međutim, na ovim zakonima je učinjena jedna velika nepravda. Sindikat je i tu temu imao na zadnjoj sednici. Već je raspravljalo i odlučilo je da se ide dalje u evropske forume, mislim da je u Mađarsku poslat tamo kao prvu instancu jedan zahtev. Radi se o tome da novim zakonima je advokatski lobi u ovoj zemlji progurao član 46, mislim da je, da ne sme niko da zastupa nikoga osim advokata i advokatskih kancelarija. To podrazumeva da naši advokati će i dalje raditi i uraditi to što treba da urade, a onda će dati nekom advokatu da uzme procenat. Znači, na tome se sigurno neće stati. Mislim da ćemo krajem februara, bar je takav dogovor, predsjedništvo je ostalo da o tome razmatra, organizovati jedan štrajk upozorenja. Neće se ići na veliku masu, znači ići se na par hiljada ljudi i preko toga nećemo sigurno preći. Znači, taj član zakona mora biti promenjan, inače ćemo paralisati ovu zemlju, bar tako su zaključci.